Jednog dana Albert Einstein je držao čas i napisao na tabli: 9 puta 1 je 9, 9 puta 2 je 18. I tako je nastavio sve do 9 puta 10, 91. Cela učionica je prasnula u smeh, jer je Einstein napravio grešku. Tačan rezultat 9 puta 10 je naravno 90, a ne 91. I učenici su počeli da mu se podsmevaju. Einstein je sačekao da se svi umire, a onda rekao: iako sam tačno rešio 9 zadataka, niko mi nije čestitao. Ali kada sam napravio jednu jedinu grešku, svi ste se počeli smejati. To znači da, čak i kada je neko uspešan, društvo će primetiti i najmanju grešku. Zato, današnji podsjetnik za tebe: greške su sastavni deo procesa. Kao što je Einstein jednom rekao: jedina osoba koja nikada ne greši je ona koja ništa ne radi. Inspiracije je brend koji postavlja zanimljive i inspirativne priče. Zaprati nas da ne propustiš naše sljedeće objave.